Poštovani gledoci, dobar dan. Pratite vesti za utorak 12. oktobar. U COVID ambulanti Doma zdravlja Bela Palanka u toku jučerašnjeg dana obavljena su 92 pregleda. Od 19 testiranih lica virus korona potvrđen je još kod 7 osoba. U toku jučerašnjeg dana prvom dozom vakcinisano je 8 lica, drugom 12, a trećom 36 osoba. U Beloj Palanci do sada su prvom dozom ukupno vakcinisane 4332 osobe, drugom 4228 i trećom 1131 osoba. U opštoj bolnici Pirot leči se 55 obolelih od COVID-19 i to 35 iz Pirota, 5 iz Dimitrovgrada, 11 iz Babušnice, 3 iz Bele Palanke i 1 osoba iz Ruske Federacije. Preminula su 4 lica iz Pirota u opštoj bolnici u Pirotu. U petak 15. oktobra počinje prijava obveznika fiskalizacije za finansijsku podršku, a jedini uslov je uredno podneta prijava sa podacima za generisanje jedinstvene oznake poslovnog prostora i poslovne prostorije. Prijava se podnosi na sajtu Poreske uprave. Svi obveznici dobit će od države po 100 evra po prodajnom mestu i 100 evra po fiskalnom uređaju, a ta suma će biti uvećena za 20% za one koji nisu u sistemu PDV-a. Obveznik fiskalizacije za finansijsku podršku može da se prijavi samo jednom u toku trajanja javnog poziva, te je neophodno da pre apliciranja izvrši prijavu svih prodajnih mesta, što takođe može da učini preko portala e-porezi. U subotu 16. oktobra biće organizovano peto izvlačenje nagradne igre Uzmi račun i pobedi. U nagradnoj igri koju organizuje Vlada Srbije, a podršku pruža NALED, pravo učešće imaju svi punoletni građani Srbije koji pošalju koverte sa 10 fiskalnih računa ili 10 slipova ne starih od 1. aprila sa minimalnim pojedinačnim iznosom od 100 dinara. Fiskalne račune i slipove ne treba mešati u istoj koverti. Na poleđini koverte neophodno je napisati ime i prezime, adresu iz ličnih dokumenata i kontakt telefon, dok je na drugoj strani dovoljno napisati Uzmi račun i pobedi 2021. Usled zdravstvenih problema članova ekipe koja realizuje projekciju filma Toma otkazana je projekcija koja je bila zakazana za 19. i 20. oktobar u Beloj Palanci. O novim terminima prikazivanja filma Toma belopalanačkoj publici bit ćete blagovremeno obavešteni. Pravoslavni vernici danas obeležavaju praznik Svetog Kirijaka, u narodu poznat i kao Miholjdan. Sveti Kirijak je rođen u Korintu krajem 4. veka i za života je smatran stubom hrišćanstva i uzorom monaških vrlina. Prema narodnom verovanju, posle Miholjdana nastupa prava jesen, koja je kalendarski već uveliko počela. Oktobarski topli dani vezani za ovaj narodni i verski praznik poznati su kao Miholjsko leto. Sveti Kirijak je zaštitnik i slava mnogih srpskih domova, a u pojedinim srpskim selima održavaju se zavetine i organizuju litije. Po narodnom verovanju, danas se ne rade kućni poslovi, ali valja završiti sve poslove van kuće koji ne mogu da čekaju zimu. Fudbalski klub Rajko Mitić proteklog vikenda sastao se u gostima sa ekipom OFK 019 iz Zaječara u okviru 9. kola zone Istok. Belopalanački fudbaleri nastavili su niz pobeda i ostvarili još jedan uspeh rezultatom 2-1. Utakmica je odigrana u jako lošim vremenskim uslovima po kišnom vremenu i klizavom terenu. Ipak to nije sprečilo ekipu Rajka Mitića da u prvom delu iz dve brze kontre, pored spore domaće odbrane, preko Lazara Kostića u 8. minutu i Stefana Miloševića u 25. postignu dva gola i stignu do treće uzastopne pobede. Gol za domaću ekipu postigao je Nemanja Jovanović iz penala na isteku prvog poluvremena. Drugo poluvreme ostalo je bez golova na obe strane. Nakon ove pobede, sledeću utakmicu Belopalančani će igrati na domaćem terenu protiv ekipe Tanasko Rajić iz Pirota u nedelju 17. oktobra od 14.30. Sutra nas očekuje oblačno i hladno vreme, mestimično sa kišom, a na visokim planinama moguć je i sneg. Duvaće slab i umeren severni i severozapadni vetar. Najniža temperatura biće 5, a najviša dnevna do 13 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve u vestima za danas. Hvala vam na pažnji i prijatan dan.